Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip i danas obrađujemo igru Heat. To jest toplota, pregrevanje. Pregrevanje, druže. Pre nego što otvorimo ovu glomaznu, veliku i debelu kutiju Teodora, šta imaš da kažeš? Ovo je jedna od mojih omiljenih igara. Sada to znači top 10? Ali to je top 10 sigurno, ali to nije zbog igre same, nego zbog teme. Ali nije loša igra. Tako da, ajde vam malo pojasnimo šta se dešava. Aha, igra Heat Gaza Daske, a da piše, i to i na engleskom samo nisam pročitao, izvinjavam se. A ovako, svako dobije svoju tablu u svoje boje. Ja sam crveni. Ja se izvinjavam, Alonso. Eto, ja ću biti plavi, zakleti protivnik crvene. Jeste. Igra je, ja mogu slobodno kažem, jednostavno. Ajde, jeste, lako, baš se, lako se objašnjava, da. Evo Italija, zbog se vidi, nadam se da će sve da se vidi, postoje dve table na koje mi vodimo šta se dešava, da. Svako od nas dobija startni dek, da ti si prošlo potraćala, da znaš gde si vratila? Da, da, svaki ima. Znači ovdje krećemo na nuli, ti ideš sa crvenim, kecu. Dobijate dek od početnih karata koji se promeša. Znači, ovo je neki način deck building igra, ajde tako da kažemo. S tim da sad mi u ovom prvoj opciji nećemo ništa, nećemo igrati neku proširenu verziju, nego ćemo imati samo osnovno da pokažemo ono šta se dešava. Bukvalno vam je sve iscrtano šta možete uraditi u toku igre. Prva igra je možda promeniš menjač za jednu brzinu. Besplatno, ako hoćeš da pomeriš za dva, moraš da odigraš iz ruke hit. Ne iz ruke, ne iz ruke nego odavde. Da, svako dobio 6 hitova. Evo, kad dobio ovih 6 karata. Ti ovu kartu možeš prebaciš odavde, ovde, i na taj način ta karta dolazi tebi u ruku, a posle ti to stvara problem, objasnit ću vam i kako. I recimo mogu da dam, znači jedan hit, da je prebacio odmah sa keca u treću brzinu, znači iz prve u treću brzinu. Ovaj broj mi označava koliko karata mogu da odigram u jednoj ruci. Znači ako sam ja ovdje imao, skoliko počinje? 7, jel? I onda recimo ja sad odlučio da mogu spustim 3 i spuštam ovako. Sad lupit ću, 5, 2 i 3, to se sabira. I to je ukupno 10. I ja mogu da se pomenem svojom formom za 10. Znači, idemo odavde na 10. 1, 2, 3. E sad, dobra je fora. Ja sam se odlučio za objašnjenom zašto. U slučaju da sam odigrao 11. Ja sam prošao krivinu brzinom 11, a ovde je ograničenje 5. To znači da bi morao da platim 6 hitova, bi morao da platim, da odigram ovaj potez. Ukoliko nemam da platim, vraćam se nazad, izlećem sa staze, i preskačem jedan krug. U principu jako je dobro da uklopite da u krivini ili dođete ovde ili da krivinu stvarno pođete sa 5. Znači Teodoru bi bilo idealno sada da stane ili kao ja na 0 ili da stane recimo 4. Zato što sa sledećom brzinom 5 prolazi ovo za 1. Znači samo treba da balansira karte, da matematički to dalje, da se u njoj to isplati. Kada ovo odigraš, ove karte sve skupiš i stavljaš ovde u kantu za smeće. Kada sve karte potrošiš, mešaš, prebaciš vamo i nastaviš da igraš. Ono što se menja trenutno je da ubaceš hit i što više hitova imaš, to manje imaš karata da igraš i više ćeš morati da hladiš motor. To su sledeće stvari. Znači četvorka je, ukoliko si najlošiji, možeš da povećaš brzinu za jedan gratis. Ne, izvinjam se, pomeraš za jedno mesto, znači ono ko je došlo ovde na 4 i najgora je, može se pomeri na 3. Također postoji opcija, ako je iza mene, može se pomeri... Da, nacrtano. Da, izvini, da. Da, bukvalno se nema nacrtano. Ako si, znači, za jedan iza, onda se pomeraš dva polja. A ako si pored, samo jedno bilo. Ne, isto dva. Samo jedan, viš? Aha, da. Znači, ako si tu, odeš vamo, ako si tu, odeš tu. Da. Ako je prešla krivinu, opet se računa kojom brzinom je vozila. Da. Ova dva se ne sabiraju, ali ovo kojom brzinom je došlo do ovde se svakako računa. I ovde imate opciju da se hladite, znači to je da izbacite hit iz ovoga, iz ruke. Imate opciju da bacite u smeće ovo što vam je ostalo dole, ukoliko želite, a ne morate. I na kraju vučete 7 novih karata. Ne, nego karata do 7. Ako ti ostalo u ruci 4, karata do 7. Ti možda baciš neku od ovih koju hoćeš dole i onda karata vučeš do 7 i nastavljamo sledeću ruku da igramo. I to je manje više sve od prava što se tiče. Sad, u zavisnosti od mape, možda bude sunčano, sneg, kiša. Da, ili neki dodatni uslovi. Što dodatno otežava igru i bude zanimljivije. To vam je ukratko, u pitanju znači neka family, zanimljiva igra, party igra, možda se igra do 6 igrača, sam dobro to sa skontom? Da. 6 igrača, tako da ajde odgovorim neka pitanja pa vidite da li je ovo igra za vas. Pre nego što počnemo da pričamo bilo šta o igri, želim da vam kažem da ovu igru možete nabaviti na sajtu konfuz.rs ili odite kod njih u radnju. A ono što je jako bitno je da ovog meseca, to je 30 dana od ovog klipa,
ukoliko kusete kod Stuberi, dobit ćete kesice, gaćice za ove karte. A ovih karata, kao što vidite, ima 300. Ovde, milion. Tako da, druže, uštedili ste sebi ozbiljnu lovu. A nemojte nikom reći, ja sam namjerno biro ove igre, koje imaju puno karata, da bi mi što više para uštekali vam. Tako da, aj sad da odgovorimo na neke pitanja. Znači, da govorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? 300. Party Family Formula Family. Istina. Ja sam napisao svima, ja ću ukratko da kažem. Igra, ja kada sam otvorio igru i kad sam video i komponente i ovo, ja sam bio fazonu, ovo nije igra za mene. Ovo je neka dečija igra, ovo je, bit će smaračko, bit će ono, nema razmišljanja, bla bla bla. Zapravo uopšte nije istina. Jako dobra igra, jako dobra balansirana. Čak i ako igrate ono sami, taj AI što pomerao, znači, kako su dobro odradili, ne mogu da verujem. Vrhunski su odradili igru, ali stvarno, toliko je jednostavna, nije malo laka. Stvarno dobra fora. Ja sam isto, pa ja sam u suštini svima. To jest nije za ljude koji vole komplikovane igre, to meni. Ali meni se sviđa, ja volim komplikovane igre, ali mi se igra sviđa. Ne znam, meni je jako dobra igra. Znači, ako gledate formulu, ako volite formulu, ovo je igra koju obavezno morate da imate. Iskreno, ako imate, stvarno si ima preporučio, čak i ljudima koji sigurno misle da nije za njih. Jeste. Prevarit ćete se sigurno za vas, a na kraju krajeva jako lijepa kutija da vam stoji na polici i neće se zažaliti. Stvarno je vrhunska igra. Najbolja stvar vezana za ovu igru. Sad. Ali ovo je dobro, ne? Dobro, da. Kvalitet? Ne znam, sviđa mi se. Tu ću samo da se ubacim. Sve je dobro, sve mojih. Ali dobro, to u suštini ni ne diraš. Pa da, ali ja ću se kraj oplastificirati. Zato što to kao ne diraš, na kraju će se to sve ufucati i neće ni lični našte. Tako da ovo je moglo biti malo deblje i malo kvalitetnije, ali dobro. Ali ostalo je sve slabo. Ostalo je okej i čak i karte su dobro obrađene. Okej, da. Dizajn, meni se sviđa dizajn. Lepo su odradili. I ovaj moment kao ovih formula. Nekih kao, ovako su preizgledale formule. Čak i staze kao su ciljali da liče jesu, na da real liče life na, i šta je znam. Da, liče na real life, to mi se mnogo dopada. Tema mi je ne 10, nego 1000. Znači za to 1000 bi stavila. I vreme čekanja, to ne čekaš dugo. I ako vas igra više, uvijek ti možeš da računaš, da brojiš koliko ti treba, pa malo matematički s koliko ćeš da pređeš. Pa u principu, 1 i 2 svi rade u isto vreme. Da. Ti vadiš karte, to sve. I onda kad okreneš ih ovako, razumeš? I kad svi okrenu, i kad svi okrenu, onda se okreću naopako i onda se ovaj rešava redom. Da. Tako da, to mi se sve dopada. Ja sam napisao balans. Ja sam bio u fazonu, igra će biti glupa, ono, ubacim tu u petu brzinu i samo gazim sve. Međutim, uopšte nije, krivine su glavna fora u igri. I dodaju jako dobar balans. Da. I jako dobar proračun je potreban da bi pobedio. Tako je. I jer to ako mi se sviđa. Da, izvim što prekidam. I meni se isto sviđa što... pa sam ne znam da bi to stavila u dobro ili u loše. Možda... Ne, to ćemo za loše da stavimo. Ajde. Šta je loše u ovoj igri? 3, 4, 7. Za ostatak, faktor sreće. Da. Ako za ostatak ima da kažem. Da ukoliko u nekom momentu, u nekom segmentu zaostaneš, jako teško da ćeš da stigneš ono ko je prvi, ako taj prvi ne napravi ni jedan kiks. Znači to je jedino. Znači moraš baš da igraš isto kao onda ne napraviš ni jednu grešku da bi se borio za prvo mesto. Što je realno onako i real. I real. Mislim tako i uživo. Ali dobro je to zato što ne beži on tebi sa ne znam tri kruga. Nego on beži... Ali nije, mi kad smo igrali, ti i ja smo se borili za prvo mesto. Ovaj treći je bio podosta iza nas. Da, treći je bila naca, možemo slobodno kažem, nije baš išla igra. Ali mislim da nije skontala do tipa pola. A onda je već bilo kasno. Ne znam, ali u svakom slučaju ne smiješ da napraviš grešku. I moraš da imaš jako dobar proračun da ti pređeš. Naprimjer, da se namisliš da staneš tu, pa onda da iskoristiš maksimalno ovu brzinu. Da bi što više polja dobio. Ali ja bih rekao da je to više dobra stvar. Meni je to više dobra stvar zato što ti... E pa to ti kaže, nisam znala da li da svrstam to u dobro ili loš. Meni je to jako dobar balans sreće i strategije.
Baš da. Onako moraš imati jedno i drugo, da. Onako je fino to urađeno, onako da te ne boli, baš onako taman, taman, svaka im čast, baš taman. Baš sam odušenjen sam proračunom matematičkim da ovo ima smisla. Da, da, odušenjen da, sam. Ja sam napisao prevara. U smislu, loša mi je stvar da kutija, igra i prezentacija igre deluje dečije. Meni bar. Dečije. Pa onako funny boje, sve onako lepo sliko, ja to volim, ništa sporno. Ali mi znaš ono, sa svim tim vibe-om... Ali nije, ovo je baš vibe formula, meni. Pa možda i, ba, meni lično... Jer je kao... formula, svi timovi su isto tako šareni, sve naš nekako, ma, meni je... Nisu samo boje pravo, nego očekujem od ovoga onako light part igru. A zapravo nije toliko... Bila bi dosadno da je tako. Pa da, ja mislim da su oni pokušavali da dobiju dinamiku sa svim ovim crtežima i svim ovim. Pa mislim, i ovo moje što je kao loša stvar, to je zapravo dobra stvar. Jer sam samo otkrio njihovu grešku. Da. Ali zato su mi tu da to popravimo. Da. Tvoje ocenje 1 do 10. 4. Sad. Poludit ću s ovim novim igramom. Poludit ću s ovim novim igramom, ako nemam se. Ja bih dala za ovo 10. Čistu 10-ku, mislim... ocenu mi je smanjila strategija i ovaj replayability. Strategija, mislim, ne mogu da dam veću ocenu, stvarno nije neka sad strategija da se ubiješ od razmišljanja. A ovaj replayability ti je dao 9. 9. Pa ja sam dala 8 jer mislim da... Ali znaš šta je fora? Oni su to isto znali, ali su ti ubacili mape, brad. Svaka mapa je dvostrana. E, pa onda ću dam 10. Svaka mapa je dvostrana. Znači, oni su znali da replayability može ljudi da smori, ali toliko su mapa ubacili. Toliko su bacili ovih kiša, vrate, snegova, krivina, jesu, vrate, su, da. 67 karata, ja ne znam koliko karata ovdje ima samo za to, ja ima jedno 50 karata. Ček, znači oni su znali, ocenu. Znači oni su znali da replayability je u fazonu malo manji, ali su toliko bacili različitih stvari u jednu igru, da jednostavno to mora biti 9. Ja nisam dao 10, samo zato što mislim da postoje igre koje zaslužuju 10. A ova igra možda zaslužuje 10, ali 9 sigurno. A strategija je 7, samo iz jednog razloga što je strategija uvek ista. Strategija je matematika, znači koliko si prebrojao, koliko ćeš ostaviti za sljedeću trku i treba da računaš od jedne do druge krivine i to je to. Ali opet treba da znaš šta ti je ostalo u špilu. Da, da pratiš karte. Šta će ti dođe od karata, da pratiš karte. Da. Mislim, u svakoj igri je matematika glavni faktor, razumeš? Samo ovdje je možda malo više to izraženo kroz brojeve. Da. Da li bi inače dao 8.9.1, pa dao bi 8. Ali stvarno mi se igra sviđa. Dao bi 8! A zato što, do sad jedina igra koja je kod mene imala 9 je Dune Imperium, koji je, eto, za mene zaslužuje malo boljac od ovoga. Ali te dve igre... Znam da se ne mogu poređuju, ali ovo je stvarno dobra igra. Ovo je predobro igra, ovo je igra za 10. Ajde, 9.1, 9.5. Ako nemate, niste igrali trk obavezno kupite. U Konflux, znači, idi kupi. Znači, ovo je obavezno. Fore, imaš 30 dana, dobit ćeš ove besplatne gaćice. Besplatne za kartica. Kartica ima milion. Tako da stvarno iskoristite priliku, jer stvarno gaćica ima milion. Oh, gaćica. Stvarno karata ima milion, nema tu. Pogledaj šta ima karata. Da. S tim da oni su se verovatno pripremili možda i za neku ekspanziju. Zato što ja vidim da ovdje ima... Da, praznih mjesta. Praznih mjesta. E sad, da će to nešto biti skoro ili ne, nisam upratio, ali da znate da i to postoji mogućnost za tako nešto. Tako da još sad vam kažem, sve znate, a mi se vidimo uskoro u nekom novom klipu. Ćao!